Nada Kolundžija nastoji da publiku kroz svoj rad upoznaje sa delima 20. i 21. veka, stalno proširujući svoj repertoar novim kompozicijama inostranih i domaćih autora. Njeni nastupi su jedinstveni, a obogaćuje ih, pored ostalog, sviranjem prepariranog klavira, klavira igračke, snimljenim zvučnim matricama i višemedijskim konceptima. Program koji je izvela pred publikom u Pirotu deo je projekta pod nazivom Moj prijatelj klavir. Počinjem jednom kompozicijom koja je vrlo aktuelna u ovoj situaciji sa svim zarazama. Kompozicija je napisana pre nekoliko godina, a zove se instrukcije za uputstva za čišćenje. I ja u stvari čistim klavir i sviram usput maramicom. Dakle, to je uvod. Kad sredim klavir po partituri, onda kreću dalje kompozicije. Nekoliko njih je sa videima i tekstovima. Jedna ima čitav recept za pripremu kolača, film je inače stari, crno-beli, a uz to je napisana partitura savremenog kompozitora francuskog i u nju je dodao traku i ja uz sve to sviram. Muzika koju izvodi spada u polje klasične, ali je savremena, živa, kako ona kaže, i svedoci smo njenog nastajanja. Klasičan program koji mi svi učimo i treba da učimo, Mozart, Beethoven, Bach i romantizam i impresionizam, sve je to divno, ali mene je zanimalo dalje od toga šta se događa sa muzikom dalje. To je nekako i način razmišljanja mene vodio više u tom pravcu. Nekad je publika potpuno oduševljena, a nekad, naročito kad sam svirala u početku jako komplikovane programe, to jako teško prolazilo, komplikovane za slušanje. Nada Kolundžija je dobitnica mnogih internacionalnih nagrada i priznanja. Održala je više od 1000 koncerata u Srbiji i širom sveta.